A nova vlada, kogod da je čini, sada već izvesno neće zamrzavati plate i penzije, ali će, kako kažu najave, povećati PDV. Gostujete Miroslav Miletić, potpredsednik Privredne komore. Dobro večer. Vi kažete povećanje PDV-a pod uslovom da se smanje porezi na lična primanja. Da li to znači da ćemo imati veće plate? To je svakako jedan od, da kažem, davnih zahteva srpske privrede i predstavlja jedan od najbitnijih uslova za povećanje zarada, ali ujedno znači i mogućnost smanjenja troškova poslovanja i privlačenja stranih investicija, bez kojih praktično u ovom trenutku nema dovoljno svežih para za razvoj. Tako da, ako to sada znači, da kažem, neku vrstu optimizma, svakako da ga ima. Međutim, sa druge strane, na svakom poslodavcu je da razmotri tu veliku olakšicu za privredu i na najbolji način je iskoristi. Ono što je takođe bitno reći jeste da je jedan od najvećih problema ovoga trenutka naše države budžetski deficit. On se rešava ipak smanjenjem javne potrošnje i štednjom države, a ne građana. Što znači da bi ovaj manji procenat sa većim obuhvatom, pre svega i sive ekonomije, njenim uklapanjem u legalne tokove mogu omogućiti budžetske prihode i veći rast budžeta. Kažu da su razmišljali o tome. Između ostalog, to je jedan od predloga koji vi predlažete, to jest predloga koji ste uputili vladi za mere ekonomske politike do 2016. koje će omogućiti privredni rast, rast investicije, održivi nivo zaposlenosti. Ali što je ono što vlada mora sada, u narednih 100 dana, konkretno da učini da bismo uopšte doživjeli to 2016. Upravo tako. Znači, pored već pomenutog smanjenja poreza i doprinosa, to je svakako ograničenje rokova plaćanja. Imajući u vidu da su današnji prosečni rokovi plaćanja u našoj privredi, verovali ne, 128 dana. Vi tražite 45 dana? Mi tražimo 45 dana po uzoru na okolne ekonomije, kao što je hrvatska ekonomija koja ima 34 dana ili mađarska ekonomija koja ima 40 dana. Onda je to ukidanje velikog broja administrativnih procedura i parafiskalnih opterećenja. Brojimo više od 150 administrativnih procedura i verovali ne, skoro 400 parafiskalnih opterećenja koji ne idu u budžet. To je takođe rigorozna finansijska, poreska, a rekao bih i budžetska disciplina koja treba da dovede upravo do uređenja ovih balansa između budžetskih prihoda i budžetskih rashoda. To je formiranje Srpske razvojne banke bez koje nema svežeg i jeftinije kapitala za srpsku privredu i to je donošenje novog zakona o radu koji treba da omogući jeftinije, fleksibilnije i efikasnije zapošljavanje na duži rok i samim tim smanji trenutno nezaposlenost. Moram da vas pitam, s obzirom da ste i privrednik, ono što boli svakog građanina, koliko je na vas uticala ova fluktuacija pada dinara i da li ste poslovali u gubitku ili na nuli? Fluktuacija dinara najviše utiče na inače najnižu kupovnu moć koju naši građani, a samim tim i naši potrošači imaju u celom regionu. I to je jedan veliki i najveći ograničavajući faktor naše ekonomije poslednje dve decenije. Međutim, sa druge strane, koncern Bambi Banat kao je jedan od većih izvoznika i neko ko doprinosi inače značajnom spoljnotrgovinskom suficitu konjskoj industriji Srbije posljednjih godina, može se reći ne da ovakva makroekonomska klima odgovara, svakako da ne. Međutim, mi smo ostvarili posljednje dve najuspješnije godine poslovanja u svojoj istoriji i to je nešto sa čime smo jako ponosni, što pokazuje da sa nekim sobstvenim štednjama i, da kažem, ponašanjima možete mnogo učiniti što očekujemo od države. S obzirom da bi država morala i da uči eto i od vas, za kraj ću vas pitati samo kratko, vaša procena, vrednost dinara na kraju godine? Ja se nadam, ja sam veliki optimista da će dinar jačati, pre svega ukoliko vlada stvarno preduzme niz ovih kratkoročnih, ali i dugoročnih mera koje podrazumevaju između ostalog restrukturiranje javnog sektora, novu poresku reformu, stvaranje novog ambijenta poslovanja. Ne možete da procenite koliko. Ali sa druge strane, isto tako želim da kažem da se privrednici zalaže za predvidiv kurs. To u našim uslovima znači sledeće. Ne bih volio da se vrati 2008. kada smo za poslednja dva meseca izgubili 15% prihoda koje smo ostvarili u toj teškoj godini, a država ostala bez budžetskih prihoda. Hvala vam mnogo i na optimizmu i na gostovanju. Hvala vam.